Prvomajski praznici se tradicionalno vezuju za prvomajski uradak, odlazak u prirodu i roštiljanje, a pošto se ove godine prema pravoslavnom kalendaru istovremeno proslavlja i Uskrs, neradni dani se produžavaju. Dok jedni nestrpljivo očekuju praznik uz svečanu trpezu i porodično okupljanje, razmenu poklona i ukrašenih jaja, drugi spremaju kofere i nadaju se lepom vremenu. Nećemo putovati nigde van naše zemlje, ići ćemo na Frušku goru jer nam je to trenutno dozvoljeno. Verovatno hoću u Nemačku, kod tate. Neću putovati nigde. Kako ćete ih provesti? Pa verovatno kod kuće. Proveću ih ovde u Pazovi, u stanu i tako. Neću putovati nigde. Ne putujemo, ostaćemo kući. Odmarat ćemo kući, vikend. Provešću ih kod kuće, ne planiram ništa trenutno. Zbog ove situacije i zbog svega. U jednoj od turističkih agencija u Staroj Pazovi kažu da se broj putovanja za ovaj praznik ne može porediti sa prethodnim, kada nije bilo korone, ali ipak primećuju da su ljudi zainteresovani za odmor i da su željni sunca i mora. Za ove predstojeće prvomajske i uskršnje praznike bilo je zainteresovanih najviše za Egipat i za Dubaj. Ljudi su željni putovanja i evo ovog puta najveći izbor je bio, da kažem, egzotične destinacije. Svaka država ima neke svoje uslove. Trenutno vakcinacija za Dubaj, potvrda o vakcinaciji ne važi za Dubaj. Trenutno je potrebno priložiti negativan PCR test pri ulasku i za Egipat i za Dubaj. Također vlada interesovanje za srpske banje i planine, ali je primetno da ljudi više odlaze na ove destinacije u sopstvenoj organizaciji. Mnogi stanovnici Staropazovačke opštine za vikend gravitiraju ka Fruškoj gori, prvenstveno ka Slankamenačkim vinogradima i Čortanovcima, gde će provesti i ove prvomajske i uskršnje praznike u krugu porodice i prijatelja.